Gospodine Todosijeviću, da krenemo najpre od upisa. Upis je trajao do 30. aprila. Da. Koliko je dece prijavljeno? Kakvi su vaši kapaciteti? Šta možemo u ovom trenutku reći? Da li je upis uspešno završen? Imamo li opet listu čekanja? I šta po tom pitanju? Ovako, nama je upis trajao kao i ranije godina u toku meseca aprila, završen je. Trenutno radimo na sređivanju podataka oko toga koliko dece prijavljeno, za koje oblike rada je prijavljeno i tako dalje, koliko je ostalo neprijavljenih onih obaveznih predškolaca. Radimo po svim segmentima, pomenjamo roditelje, one dece koje su već sazrele za pripremni predškolski program, a on je zakonski obavezan da ih upišu. S druge strane, ja tačan podatak nemam da li ćemo imati listu čekanja, ali je izvesno na osnovu ovih podataka da ćemo ponovo imati taj problem liste čekanja ako ga ne rešimo u toku ovog perioda pre početka radne godine, a radimo na tome. U svakom slučaju, uprilike se broj dece novoupisale poklapa sa nekim prosekom iz ranijih godina. Mi ćemo svakako popuniti sve kapacitete u našoj ustanovi, ali se nadamo, kao što rekoh, da ćemo izbeći listu čekanja koja je prošle godine brojila nekih 80 mališana. Želimo da iznađemo rešenje u saradnji sa našim osnivačem, lokalnom samoupravom, kako bismo angažovali par vaspitača koji bi nam pokrili taj neki višak kroz par mešovitih grupa, već imamo prostorni kapacitet da primimo i tu decu i iskreno želimo da krenemo u novu radnu godinu bez liste čekanja i veliki smo optimisti s obzirom da smo dobili obećanja da ćemo to i realizovati. Zvanične podatke o broju upisane dece, o broju po objektima, o broju po oblicima rada ćete dobiti u nekoj od narednih emisije kad mi završimo, to jest naše komisije kad završe sve svoje delove posle. Nekako i da se nadovežemo na ovu sada priču. Koliko roditelji plaćaju boravak dece u vrtiću? Koliko negde okvir tih troškova? Gde smo mi u odnosu na druge opštine u ovoj zemlji? Evo da vam kažem, mi smo jedna od najjeftinijih predškolskih ustanova u Srbiji. A paradoksalno što smo najkvalitetniji po zvaničnim procenama spoljašnjeg vrednovanja, to je školske uprave i ministarstva prosvete. Međutim, to je odluka ministarstva, vlade, da cena bude 3000 dinara po detetu. To je na neki način razlog velike navalice za upis dece u predškolsku ustanovu. U celoj toj priči se prepoznaju roditelji koji ne rade, a i imaju mogućnost da čuvaju decu, pa ih ipak upišuju kod nas. Time se možda nekad zauzme mesto nekima kojima je neophodni vrtić. Mi gledamo da ispoštujemo neke naše principe i neki naš pravilnik koji podrazumeva da prednost imaju roditelji, zaposleni roditelji. Uvek se provuče neka greška koju ispravljamo u hodu. U svakom slučaju cena je mizerna. Nema nagoveštaja povećanja, vidjet ćemo na kraju, dok je bila ona ranija skala, bilo je mnogo socijalno ispravnije, međutim, odluka vlade je bila takva da smo morali da je primenimo i na našoj ustanovi, kao i svuda u Srbiji, s tim što je naša ekonomska cena takođe niža nego ekonomska cena u ostalim gradovima i samim tim i cena boravka je, da kažem, stvarno bagatelna i to nam na neki način malo starije probleme. Jeste nam je drago da roditelji nemaju velike izdatke, ali cena, odnos cene kvaliteta je stvarno u nekoj suprotnosti. Deca ovde dobijaju užinu, dobijaju obroke, zavisno od onog prihvata, da li je to celodnevni, poludnevni, da li je to pripremni, predškolski. Recite nam, ko brine o ishrani dece? S obzirom na nedavne insinuacije, već smo nešto kratko pričali o tome, ali ajmo da kažemo, ko zapravo brine o ishrani dece, ko propisuje one nutritivne vrednosti i tome slično? Pa mi smo jedna vrlo ozbiljna predškolska ustanova koja u svim segmentima ima ozbiljne i profesionalne ljude koji rade u svojim segmentima, svojim oblastima. Mi imamo ovlašćenog nutricionistu, saradnika za nutricionizam koji već godinama radi u našoj ustanovi i koji u gram računa obrok dece za taj dan, koji računa unos kalorija i to je tako već godinama unazad. Nikad nismo radili na grlje jer to je neprihvatljivo. S druge strane, mi smo i u HACCP standardu, tako da vodimo računa i o samom procesu pripreme hrane.
nikada nije bilo problema što tiče nutritivnih vrednosti. Jedini problem uslovno rečeno je bio taj što smo pokušavali da uvedemo neke inovacije, da što više koristimo recimo integralna peciva, da što više ovu zdravu hranu koristimo koja bi koristila deci. Naravno, podržava se unos svih namirnica, ravnomeran unos voća, unos ugljenih hidrata, masti, brančevina i svega ostalog, po tačno određenim skalama za uzrast dece. Bilo je insinuacija, kao što rekoste, ali to su situacije koje su dašle iz usta čoveka koji ne poznaje materiju, tako da mi nismo se našli ni malo prozvanim, jer osetili bi se mi prozvanim da su bili to reći nego profesionalci iz te oblasti. U ovom slučaju to je jedno bilo samo jedan politički autogol i ništa više. A što se tiče kvaliteta hrane kod nas, svakako ćemo se mi dalje truditi da unapredimo još više kvalitet hrane. Mi ne možemo kadrovski se pojačamo u toj sferi, pa da imamo još kog stručnjaka iz oblasti nutricionizma, ali smatram da imamo već dovoljno kvalitetnu osobu koja je takako ozbiljno i profesionalno radi svoj posao. Biće izgrađen novi vrtić, govorilo se o tome. Dokle se sa tim stiglo? Iskreno da budem, bilo je dosta govora o novom vrtiću, postoji veliko raspoloženje osnivača lokalne samouprave da se otkupi parcela pored vrtića Bambi, gde već postoji sva infrastruktura i bio bi maltene vrlo brzo izgrađen novi objekat sa kapacitetom nekih 200 mesta, otprilike to su nekih 6-7 grupa, međutim još uvek nismo napravili dogovor sa vlasnicima te parcele. S druge strane, govorilo se i o nekoj saradnji sa Tigrom, gde bi se pri fabrici otvorio jedan vrtić maltene za radnike te fabrike, ali još uvijek nismo ni započeli direktne pregovore sa ljudima ovlašćenim iz Tigra za tu temu, tako da za sad još nema konkretnih informacija o izgradnji novog objekta, ali sa trenutnim našim kapacitetima, uz par vaspitača koji su nam neophodni, mi imamo kapacitet da primamo svu decu, računam i potencijalnu decu sa liste čekanja. Da li su zadovoljeni, da tako kažemo, svi tehnički uslovi što se tiče boravka dece u vrtiću? Sa tim u vezi govorili smo i o neadekvatnim, sa jedne strane, uslovima u Prvomajskom cvetu. Da li je sve to rešeno i kakvi su sada tehnički uslovi u vrtićima? Pa naravno, Prvomajski cvet to je bio nekada biser objekata predškolstva u Evropi, a naravno u Srbiji, i Prvomajski cvet je objekat koji se radi sredetno. Kad sam počeo da se bavim ovim poslom, da vodim malte novu ustanovu, ja sam zatekao stvarno lošem stanju objekat Prvomajski cvet. Vremenom smo imali problem sa grejanjem, pošto smo se napajali grejanjem iz 1. maja, taj problem smo rešili uz veliku pomoć lokalne samouprave time što smo se priključili školi Dušan Radović. Sad imamo standardno grejanje, to mogu da potvrde i roditelji, bilo je toplo u svim radnim sobama, optimalna temperatura i to je trajno rešen problem. Međutim, naravno, postoji još mnogo tih tehničkih detalja koji su nam neophodni da bi taj vrtić ponovo zasijao punim sjajem. S jedne strane, to je i stvaranje te neke energetske efikasnosti na koju radimo upravo. Mogu eto zvanično da kažem da će za nekih desetak dana krenuti postavljanje novih portala, PVC stolarije i prozora u vrtiću Prvomajski cvet, što će da ostvari tu neku energetsku efikasnost veliku, što će s druge strane da da novi kvalitet boravka u tom objektu. Nećemo stati na tom u toku leta, ćemo krenuti polako sa sređivanjem fasade. Ono što je bitno, mi jesmo konkurisili kod IPA fondova, konkurisili kod ambasada strane, kod japanske konkretno ambasade, za sređivanje fasade objekta. Nažalost, nije naš projekat prošao, uz veliko izvinjenje ljudi iz japanske ambasade i uz sugestiju da nastavimo da im šaljamo te projekte i da ćemo svakako doći na red i mi. Pre toga, ako uspemo da se snađemo za sredstva, mi ćemo svakako gledati da što pre to rešimo. Želimo da sredimo fasadu, želimo da sredimo, kao što rekoh, kompletno tu neku stolariju koja je dotrajala u tom objektu. Želimo da sredimo dvorište Prvomajskog cveta. Već smo kontaktirali Fundaciju Novaka Đokovića i UNICEF, sa kojima i onako imamo neke druge saradnje. Tako da, ako su deca iz Novog Sada dobila nove sportske objekte, možemo i mi. Imamo i neke lične privatne kontakte, a i ovako zvanične sa tom fondacijom. Radit ćemo celog leta
i nadamo se da ćemo uspeti da prvomajski svet dovedemo u onako pravo stanje, u top formu, ako ne do kraja ove godine, već do kraja iduće, ali ćemo svakako u toku ovog leta mnogo dugo raditi na poboljšanju uslova za boravak dece i u vrtiću prvomajski svet. I na njegovom vizualnom izgledu, što je takođe bitno. Kakva je saradnja sa drugim školama? Negde kažemo, kruna uspešnog poslovanja jedne ustanove jeste na neki način zavisna i od toga kako sarađujete sa ustanovama, sa srodnim ustanovama, tako kažemo. Kakva je vaša saradnja sa drugim školama i možda na početku da istaknemo kakva je saradnja sa visokom školom, s obzirom da veliki broj vaših zaposlenih upravo dolazi iz te škole. Kako se tu negde odvija saradnja sa vama? Pa mogu da kažem da mi imamo odličnu saradnju sa visokom školom, neprekidne kontakte, imamo zajedničke seminare, primamo njihove studente na praksi, imamo mnogo, mnogo projekata koje zajedno realizujemo, u principu odlična saradnja sa direktorkom visoke škole, sa njihovom stručnom službom, što je i logično, mi smo usmereni jedni na druge, tako da kao što imamo dobru saradnju sa visokom školom, tako imamo i sa osnovnim školama, imamo sa školom Mladost takođe. Nemamo mi tu nikakvih problema jer mi smo svesni da je neophodnost da bi dobro funkcionisalo kompletno, ne samo predškolstvo, nego kompletna ta neka edukacija dece, počeo od vrtića pa do osnovnih, srednjih škola i tako dalje, da je neophodno da postoji jedna korelacija dobra, jedna sinergija između predškolske ustanove i ostalih škola i ustanova kulture u našem gradu. I za sad je, Bogu hvala, saradnja odlična. Mogu da kažem da imamo fenomenalnu saradnju sa sportskim centrom, sa domom kulture, sa komunalcem, sa vodovodom, sa svim javnim preduzećima u gradu, sa fondom, što je izuzetno bitno. Imamo punu podršku, imamo otvorena vrata i za njih, a njihova su vrata za nas otvorena i sve je to u svrhu jednog istog cilja, da što bolje uslove stvorimo za boravak dece u vrtiću i da što više benefita ostvarimo za naše predškolce i za ostale mališane naše ustanove. Vi ste nedavno bili predavač na jednom seminaru. Da li je to i praksa vaspitača, da oni učestvuju na tim seminarima, naučnim skupovima, da negde oni predaju, da razmenjuju znanje sa svojim kolegama ili sa ljudima iz sličnih profesija? Koliko je to zastupljeno u ovom trenutku, s obzirom da znamo da je poslednjih godina negde i trend skupljati one poene, ne znam, napredovati u profesiji? Koliko je to negde zadatak i vaših vaspitačica? Naši vaspitači u velikoj meri već praktikuju to. Ono što je činjenica da mi na susretima vaspitača imamo uvek neke naše projekte koje realizujemo, koji su uvek masovno prihvaćeni, masovno posećeni od strane ostalih, to se svodi na taj način što jednostavno vaspitači iz ustanova iz cele Srbije pa iz bivše Jugoslavije se okupe i onda zavisno od tema. Da li je u pitanju fizičko vaspitanje, da li je u pitanju likovna umetnost, da li je u pitanju saradnja sa roditeljima, bilo koji segment rada u predškolstvu, oni imaju neki svoj projekat, podele materijal, ostali zainteresovani učesnici to odslušaju, razmene se iskustva, naša ustanova je više puta nastupala, mi smo recimo bili najposećeniji i je bio naš projekat koji se tiče NTC, to je posticanje intelektualnog razvoja, koji radimo sa Mensom već peta godina, bit će šesta od septembra meseca, i to je uticalo na ostale ustanove da su oni krenuli sa tim sistemom rada, to je kumulativno učenje kroz maksimalno posticanje intelektualnog razvoja dece, jer su ga osmislili ljudi koji vode Mensu iz Srbije. Ono što je izuzetno važno je da mi želimo, kad je u pitanju Mensa, da budemo centar za edukaciju kadrova. I Pirot već ima idealne uslove, zato imamo novi hotel, imamo dosta smešanih kapaciteta, takođe imamo podršku lokalne samouprave, da jednog trenutka kad se stvore idealne uslovi organizujemo jedan kongres gde bi bili prisutni stručni saradnici, vaspitači, direktori drugih ustanova koji bi se edukovali kako se mentalni sistem primenjuje i kako se implantira direktno u praksi, u samoj radnoj sobi, u radu sa decom, i mislim da ćemo i to uskoro realizovati. A što znači, moje predavanje je bilo neformalno. Mi smo, eto, to je
da ne ispadne se hvalimo, ali činjenica da smo najbolje ocenjena ustanova u Srbiji po svim standardima od strane spoljašnjeg vrednovanja, to jest od strane školske uprave iz Niša koja je predstavnik Ministarstva prosvete. I na tom skupu koji je bio u Kladovu sam bio malo neokupiran direktorima drugih ustanova koji su želeli da dobiju informacije na koji način smo mi stigli do tih visokih standarda, do realizacije visokih standarda, jer ipak Pirot mali grad, očekivalo se možda da će Novi Sad, Beograd belirati, ja pokazao se suprotno. Ipak je ovo ustanova sa skoro 100-godišnjom tradicijom, ustanova gde su stavili vaspitači, gde je spoj mladosti i iskustva, gde imamo odličnu stručnu službu i sve je to išlo u prilog tome da mi dobijemo stvarno jedan tim koji je gore nama stvarao jedan sistem rada. Kad je došlo inspekcije, to je komisija koja je procenjivala neke 4-5 dana sve segmente rada u našoj ustanovi, oni su videli da se radi jedno ozbiljno ustanovi, da se svaki program realizuje tog trenutka, da ne pravimo fasade i ne šminkamo ustanova, nego radimo isključivo u korist dece. To je u stvari merilo uspeha. Ja nisam mogao da dam drugi savjet kolegama iz drugih ustanova, kod kojih još uvijek nisu bili neki drugi. Ne mogu da im dam lažnu nadu da oni mogu da se pripreme za 3, 4, 5, mjesec, 2, pa i ni godinu dana. To je ipak proces koji traje godinama. Tako da u ovom slučaju, ne bih da zvučim lažno skroman, ali u ovom slučaju ovo nije zasluga mene kao direktora. Ovo nije zasluga postojećeg kadra. Ovo je zasluga i onih generacija koje su bile pioniri razvoja predškolstva u Pirotu. Naravno, mnogo njih su, nažalost, pokojni. Oni su svi utkali sebe i došli smo do tog stadijuma da budemo najbolje ocenjeni u Srbiji kao predškolska ustanova. Da se nadovežemo i na to, s obzirom da je predškolska ustanova u Pirotu jedna od najboljih u Srbiji, najbolje ocenjena. U tom kontekstu, kome vi polažete račune, da tako kažemo? Odnosno, kada su u pitanju sednice upravnog odbora, kada se one održavaju i o čemu se najčešće govori? Pa ovako, sednice upravnog odbora se održavaju periodično, u zavisnosti od tema koje su nam neophodne. Nama su sednice uvek konstruktivne, obično kada je u pitanju pravni program rada ustanove, kada je u pitanju razvojni plan, kada je u pitanju budžet, to su obavezne stavke koje podrazumevaju sastanak upravnog odbora. Naravno, kada je u pitanju reizbor direktora i sve ostale stvari, mi u sastavu članova upravnog odbora imamo predstavnike savjeta roditelja, predstavnike naše ustanove i lokalne samouprave, to je osnivača, to je jedan dobar sklad, to je jedan dobar miks, kako bi rekao, gde smo uz međusobno uvažavanje članova upravnog odbora uvek iznađu pravo rešenje za probleme, ako se jave neki problemi, a i za sugestije kad su u pitanju one standardne stvari koje mi spremamo i kasnije šaljemo lokalnoj samoupravi kad su skupštine i usvajanje. I da zaokružimo ovu priču, da ste sada u poziciji, s obzirom da uvek nedostaju sredstva, uvek je mnogo ideja koje treba realizovati, da ste sada u poziciji, šta biste u ovom trenutku doprineli vrtićima, šta biste promenili, šta je ono što baš nedostaje? Nedostaju nekoliko vaspitača. To je ono osnovno. Da, ne bismo imali isključak. To je ono osnovno. S druge strane, naravno da vrtići neprekidno treba da se sređuju, da se stvaraju uvek još bolje uslovi za boravak dece, ali to što nedostaje naše ustanove trenutno je određeni broj kadrova, s jedne strane. S druge strane, ja bih apelovao na roditelje da se raspitaju kako funkcionišu ustanove, druge ustanove u Srbiji. Pa bih volio da naši mališani imaju redovna zimovanja, redovna letovanja, te aktivnosti koje im ostaju u sećanju, jer najlepši period detinjstva je upravo period u predškolstvu. Zbog toga što ne postoje obavezne ispitivanja, ocene, stresovi oko toga, oni uživaju u predškolstvu, oni razvijaju svoje kreativne sposobnosti, razvijaju motoriku i sve ostalo, i fizički i intelektualni razvoj baš ovde kod nas. Kasnije se već vežu za školsku klupu, za školsko zvono, onda dolaze već polako i neke male obavezice, mada i dalje školsko doba je lepo, svakako. I roditelji bi trebali da budu svesni toga, da treba omogućiti mališanima da sad dožive neka zajednička druženja i zajednička zimovanja. Kad god smo neke takve stvari realizovali, bio je pun pogodak,
Međutim, i dalje postoji neka vrsta skeptičnosti, neka vrsta rezerve kad je u pitanju naša ustanova. Mnogo puta smo sa roditeljima govorili o mnogim perifernim stvarima, umjesto da oni prihvate kad ja hoću da skrenem temu neke bitne stvari za njihovu decu. Bilo je žalosno što mi nismo prošle zime prepošlo stvari mogli da skupimo ni 20 mališana za zimovanje, dok je Niš vodio po 800-900, a ako kažemo da smo bili mislim da smo bili duplo jeftiniji ili naša cena 2/3 jeftinije nego što je bila u drugim objektima i da smo još nudili Lukovsku banju koja je imala uslovi za obuku u plivanju, obuku u skijanju, savršene uslove za boravak, za razliku od Brzeća koja malte nije proživalo ništa od toga, pa su ipak nišli i otišli, a mi nismo. Imamo utjecaj da to je stvar mentaliteta. Ne želim time da uvredim roditelje svakako, ali smatram da je to ono što je neophodno da se promeni kod nas, jer su nam deca savršena. Deca su nam, da ne kažem, ali mogu slobodno da kažem, najpametnije u Srbiji, najbistrije, da li zbog takvog vazduha, takve mikroklime kod nas, svega ostroga, to se vidi. Druga stvar, što nije sugestija, se već realizuje, ali je mnogo lepa stvar za pohvalu, je izuzetno dobra saradnja sa pravoslavnim udruženjem vladika Vasilije Kostić, sa kojima Gorenama sarađujemo. Naše deca su sad za Vaskrs imala deči crkveni hor i pevala su u crkvi Tijebarskoj i u Pazarskoj crkvi. Takođe su imala nastup i za vreme Božića. Sad ćemo govoriti gde su dobili manastir Ravanicu. Prošle godine su obišli manastir Manasiju. Mi tu vidimo našu duhovnu snagu, tu dobijemo blagoslov, jer smatramo da je saradnja crkve u Preševskoj ustanovi izuzetno bitna. Od pravoslavne crkve možemo samo da imamo benefit i dobit u tom duhovnom smislu, a bez Boga i bez Božje pomoći se ipak ništa ne može vršiti. I još da pomenemo te aktivnosti, pomenuli smo Dečiji crkveni hor koji funkcioniše već nekoliko godina pri predškolskoj ustanovi, dakle imate taj obilazak manastira Ravanica, da li možemo očekivati još neke aktivnosti kada je u pitanju vrtić? Ovako, ajde da krenemo od Ravanice, od tih aktivnosti, ako malo preskačemo datume. 17. maja ćemo posjetiti Zoološki vrt u Jagodini, a pre toga manastir Ravanicu. Rekoh, prošle godine je bila Manasija i praksa će nam biti da svake godine, ako Bog da, obiđemo neki drugi manastir, veliki manastir u Srbiji. Ne govorimo o našim lokalnim manastirima koji su u okolini grada, koji su obilaze u toku ovih jesenjih izleta po objektima individualno. Pre toga ćemo imati aktivnosti na otvorenom za roditelje, za bake, za deke, za sve prisutne, za ceo grad. Aktivnosti koje će podrazumevajući deca ponovo da pošalju jednu veliku dozu pozitivne energije našem gradu, da se zahvale našem gradu za sve uslove koje nam pruža za dobar boravak i rad ovde. Prva aktivnost će biti 10. maja na trgu. Tu će sva deca iz pripremnog predškolskog programa učestvovati, 300 mališana. Početak je od 17 sati na trgu i to je manifestacija pod nazivom Zove nas zvono. Simbolični naziv, s obzirom da su predškolski, koji će već od septembra krenuti u prvi razred, a dan kasnije, 11. maja, na Omladinskom stadionu će nastupiti naši plesači, deca koja se bavi plesom ovde. To će biti manifestacija pod nazivom Deca će na zvezde stići. Takođe jedna lepa manifestacija koja će biti otvorena za sve zainteresovane rođake, prijatelje i ovako za ljude koji jednostavno vole da uživaju u toj dečjoj energiji. To su te dve stvari koje idu u okviru Dana proleća, to su neke naše tradicionalne manifestacije koje organizujemo u maju mesecu. Imaćemo dan ustanove kraja meseca, više manje to. U principu to su neke bitne stvari koje ćemo realizovati i sve smo to radili u skladu sa vremenskom prognozom. Procenili smo da će tih dana biti uslovi sasvim pristojni, da može da se obave te aktivnosti bez straha od grmljavine, kiše i tako dalje. U svakom slučaju, evo ovom prilikom pozivamo sve roditelje, sve bake, deke, da budu prisutni, da uživaju u tome. Nećemo uniformisati decu, nećemo izlagati roditelje dodatnom trošku, kupovinom majica, nekih kostima i tako dalje. Svesni smo platežne moći trenutno kakva je, ali će svakako roditelji obući malo osjećanije decu u skladu, u dogovoru sa vaspitačima, tako da će biti uživanje.
I mi ćemo svakako propratiti. Vi ste po defaultu pozvani. Punite, naravno, punite trgove, punite parkove, organizujete svoje aktivnosti. Mi ćemo svakako pratiti. Veliko hvala što ste govorili za naš portal. Hvala vam.